No, dobrze. Ты спрятал это. Да, да, помогай, скажи, скажи, да, целый храм. С кампом, да, там сумма. Já jsem gotov. Já jsem to slušil. Da, baš vidjet poslije, ali... Ne, vidjet ću baš poslije da hakeri njihovi su tako loši ili... Jesmo... Baš, baš očili. Ne? A, vidjet, to sam vidio. Smiješno zna, da? Ništa, da ću uzeti bliku idemo do kraja, da. Pa ne znam kako vam bio tome. Ne više ovom, ja imam ovu kerin, ali ja ustavim crvenu boju. Treba nam nekak više paši, baš ono vode koje. Baš bude. Baš bude koje neka dožica. Dominirale. Čmana dominirale. Oto. To je baš dominacija, blablabla.